Ideje skupljamo, pažnjom ih vežemo, trudom i ljubavlju kao džem ih čuvamo, da znanje i delo zauvek opstaju. Jagode crvene pod hladnom vodom, prašina nestaje, mikrobi u zaboravu, fizičko čišćenje, ćelije netaknute, priprema počinje, kuhinja je sveta. Peteljke uklonjene, veće jagode presečene, šećer ih grli, osmo započinje, voda iz ćelija polako prelazi, prirodni sok se stvara, koncentracija raste. Ideje polako taložimo, pažnjom ih pletemo, trud i ljubav kao džem ih čuvamo, da znanje i delo dugo ostanu. Sok limuna sipa se, pH se snižava, pektin u jagodama se budi, mreža se